Kad smo bili mali, voleli smo slatkiše i nismo se svađali oko čokolada. Voleli smo sve ljude i nismo se delili. Voleli smo da živimo i znali smo da živimo. Želeli smo mnogo, a sigurno smo dobili najlepše uspomene. Ovo je minut za vreme Kad sam bio mali i još sasvim mladan. Kad smo bili mali. E pa, hajmo na jedno putovanje. Putovanje je poprilično lepo. Seća nas na vikende, seća nas na televiziju Politika, seća nas i na RTS u 10 ujutru svake nedelje. Seća nas na crtač, pomoću kog smo upoznavali divlji zapad. Jedan siroti usamljeni kauboj, njegov verni pratilac Jolly, konj i Buvara, pas koji je uvek tu negde šetao oko njega, često nazivan i Lajavko. Da li znaš o kom junaku se beše radilo? Izvinite još jednom, gospođo. Ne mari, sinko. Prijatno, mama! Ima li nekih problema? Nikakvih, stranče! Ona je mama Dalton! Mama Dalton? Nisam ni znao da Dalton ima i majku. Sada, kada sam pomenuo i Daltone, sigurno znaš o čemu se radi. Talični Tom bio je apsolutno neizostavan za sve one koji su voleli dobre crtače i koji su voleli prave heroje. Pošto su Daltoni ponovo smešteni iza brave, Jolly i ja smo odjahali u susret zalasku sunca. Ma zašto uvek u susret? Dobit ću sunčanicu. Sve ne je trajalo preko 20 minuta, imalo je i 6 kaseta koje smo onako u krug uzimali iz videokluba, a sinhronizacija je bila savršena, toliko dobra da si jedva čekao možda čak i kraj crtanog filma kako bi čuo već ono čuveno nabrajanje. Tekst interpretirali Tamara Pavlović, Ljubiša Bačić, Vlastimir Đuze Stojiljković, Miroslav Bijelić i Nikola Simić. A remix tona Miodrag Ž. Vučković. A reditelj Nikola Simić. Obrada Televizije Beograd 1993. godina. 1993. vreme, sigurno kad smo bili mali. Ipak za sve nas koji smo tada odrastali u Taličnog Toma stiže i lepa vest. Ove godine ponovo će se izdavati strip Talični Tom u domaćoj srpskoj verziji. Nekada je to odlično radio Politikin zabavnik, pokušao je i Veseli četvrtak, a sada ono što dolazi, još uvek nije zvanično pa ne smijem da ti otkrijem, ali za sve nas ljubitelje Taličnog Toma sigurno će biti iznenađenja tokom ove 2017. godine. Novi minut za vreme kad smo bili mali. U ponedeljak u 10:10 samo na Radio 3.